Sa pozorišta prelazimo na život. Neki kažu da život jeste pozorište, neki kažu da je umetnost, pa sada nekad može biti i komedija, nekad može biti i drama. Kada se život pretvori u tu dramu i kada se dese neke nepredviđene okolnosti, naravno potrebna nam je pomoć. E sada tu u pomoć pozivamo neke profesije, može nam pomoći, a nije lekar. Govorimo o advokatu. Sa mnom ovog ranog jutra u studiju gospodin Marko Anđelković Slijepčević, advokat. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Jeste dobro? Dobro, kako ste vi? Evo, nikad bolje. To mi je. Hvala na pitanju. Ja sam nekako zamislila da mi danas razgovaramo o nekim malo životnim temama, ali sa nekog pravnog aspekta. Da. Moja početna ideja je bila da razgovaramo o novčanim pozajmicama s prijateljima koja se završe sudskim procesom. Kako do toga dolazi, zašto do toga dolazi i kako se možemo od toga sačuvati? Su neka okvirna pitanja, ali hajde da krenemo od nekog početka. Da, pa to je nešto što se dešava svaki dan. Ovo što ste rekli za profesije koje pomažu, kažu advokat, lekar i sveštenik. To su glavne profesije kojima se ljudi poveravaju i ispovedaju i koji su kao i takvi, eto, to je interesantno za ljude, oslobođeni dužnosti svedočenja. Dakle, sve što poverite advokatu, svešteniku ili lekaru, to je nešto što niko nema pravo da postavlja pitanja, pa čak ni sud, čak ni policija. Tako da, na taj način se te profesije štite. Zajam je nešto što nas svaki dan okružuje, nešto što nas naročito okružuje kada su u pitanju neka teška ili krizna vremena. Danas, nažalost, svedočim svaki dan da dolazi do... Više nema poverenja među ljudima, tako da prijatelje već možete i da zaboravite, da od njih tražite zajam. Sada se zajam traži od najbližih srodnika ili čak od kumova. I verovali li ne, čak i tu dolazi do narušavanja odnosa ako se dogovori ne poštuju. Ljudi se najčešće odlučuju za zajam i u onoj situaciji kada nisu kreditno sposobni. U toj situaciji kada vam je novac neophodan, često pribegavate tom pravnom poslu. Taj pravni posao je veoma čest i kao takav on se zove imenovani pravni posao, odnosno imenovani ugovor, propisan je zakonom koji reguliše obligacije i okružena svakodnevno. Ideja je da lice koje je zajmodavac daje novac ili drugu vrstu nekih potrošnih zamenjivih stvari, kako mi to pravnici kažemo, a lice koje taj zajam prima, ovu obavezu je da ga vrati u ugovorenom roku. Taj rok može biti ugovoren i ne mora biti ugovoren. Takođe, taj zajam može biti prijateljski zajam, odnosno takozvani, što mi kažemo, dobročini zajam, to znači zajam bez kamate, a može biti i zajam sa kamatom koja mora biti data u skladu sa zakonom. To znači da ne sme da bude zelenaška. Ideja je da taj ugovor, taj pravni posao može biti sa rokom ili bez roka. Ono što je interesantno je da sve ono što nije regulisano ugovorom o zajmu, onda se supsidijerno primenjuju zakonske odredbe. Pa je jedna odredba interesantna, a to je da ukoliko rok nije određen ili se ne može odrediti iz samog konteksta ugovora, slovo zakona je takvo da je zajmoprimac dužan da taj zajam vrati najkasnije u roku od 2 meseca od trenutka kada zajmodavac taj zajam potraži da mu se vrati nazad. U praksi često se ti zajmovi vrše bez ugovora. To je dakle poverenje, davanje novca iz ruke u ruku, što ne znači da je, ako je to lice taj novac dalo na takav način, izgubljeno sve. On može kroz razne dokaze druge da utvrdi da je taj zajam zaista nastao, da je taj zajam zaista postojao. Najčešće se rade i priznanice gde lice koje dobija novac potpisom na toj priznanici potvrđuje da je preuzeo novac. To isto može da se smatra zajmom. Dakle, da biste vi imali zajam, nije neophodno da imate zaključen ugovor. I da biste ostvarili svoje pravo kao zajmodavac i da biste svoj novac povratili nazad sudskim putem, takođe ne morate da posjedujete ugovor o zajmu, ali je neophodno da dokažete da je ta činjenica nastupila. Na koje sve načine to možemo dokazati i koliko tu ima prostora za manipulaciju? Pa ima uvek prostora za manipulaciju u životu, a dokazujete, kažem, ili to može biti pismena priznanica ili može biti svedočenje, a mogu biti iskazi samog zajmodavca ili zajmoprimca. Znate šta, pred sudom ljudi se jako teško, ima toga, ali se teško usuđuju da govore neistinu. Jer davanje neistinitog iskaza pred sudom vas vodi kazni zatvora i do godinu dana. Tako da nije sve jedno ljudima kada dođu pred sudiju, ima ljudi naravno koji govore neistine, ali uglavnom se utvrdi istina.
na jedan pouzdan način. Dakle, svi oni zakoniti, raspoloživi dokazi koje mi možemo da koristimo u jednom sudskom postupku. Žalosno je što na kraju mi advokati moramo da pišemo te opomene. Te opomene često urode plodom, a ako ne dođe do toga da lice kome je opomena upućena shvati ozbiljnost te situacije, onda pribegavamo podnošenje tužbe nadležnom sudu. Postoje situacije u kojima postoji ugovor, gde je ugovor zaključen od strane stručnog lica, tada to savjetujem ljudima koji pozajmljuju novac da rade, jer su tada potpuno zaštićeni i naravno onda preko suda mogu da svoj novac potraže nazad, a ono što je dobro i što treba da znaju da im pripadaju i naknada za sudske troškove, plus imaju pravo i na zakonsku zateznu kamatu. Ovo poslednje, možete li, molim vas, da mi objasnite? Sa time terminom se nisam srela, a ovo prvo već možemo se i kasnije vratiti. Da, zakonska zatezna kamata je kamata koja je regulisana zakonom. Ona se kreće, ima jedan fiksni deo, to je takozvanih 8% poena, odnosno 8%, dok ovih 4% su varijabilna vrednost koja zavisi od rasta cena na malo. Dakle, zakonska zatezna kamata se od godine do godine kreće od 8 do 12% godišnje. I to je ona kamata koju vi možete da potražujete i u samom ugovoru, a koja se neće smatrati zelenaškom. Zelenašenjem. Da. Kada govorimo o zelenašenju, da li tu postoje neke pravne stvari koje bi trebalo da znamo ili možda nešto što i s čime i nećemo doći u susret, ali je možda i zanimljivo? Zelenašenje je posao koji je svakodnevno prisutan. Neko to radi i u vidu zanimanja i u vidu profesije. Ljudi koji se time bave moraju biti jako oprezni jer moraju da znaju da takav ugovor može biti ništavan i jeste ništavan ukoliko se utvrdi da ima pravnu prirodu zelenaškog ugovora. Ali ljudi koji se time bave uz adekvatnu pomoć i stručni savjet mogu da naprave ugovor koji može da ih zaštiti i da se i ne smatra zelenaškim. Postoje razni modaliteti kako se to radi. A što se tiče samog zelenaškog ugovora, ideja zašto je u stvari on zelenaški jeste da vi kao osoba koja pozajmljujete nekome novac, odnosno dajete nekom novac, koristite njegovo stanje nužde, njegovo stanje teške situacije, bezizlazne situacije u kome se nalazi i onda on nema izbor osim da to prihvati. Te zelenaške kamate se u praksi kreću od 5 do 8, 10, nekad i čak i 12% na mesečnom nivou. Mehanizam tog posla je takav da lice koje pozajmi novac mora svakog meseca da daje, na primjer, tih 12% i koliko god da se čeka na vraćanje zajma, on mora da daje tih 12% godišnje, sve dok na kraju ne izmiri tu glavnicu. Dešava se da, nažalost, ljudi u takvim situacijama i po 5 i po 10 puta više vrate novca nego što su uzeli. I da li to zavisi od vremenskog roka? Pa da, imate zelenaške, najčešći zelenaški ugovori su po svojoj prirodi takvi da nije određen krajnji rok vraćanja, nego je jednostavno dogovoreno da sve dok ti meni duguješ glavnicu, ti meni moraš da daješ 12%, na primjer, mesečno, što je neverovatna kamata gde nema nigde. Vi u banci imate takozvane namenske i nenamenske kredite, a imate i takozvane cash kredite gde imate, na primjer, 12% je na celoj godini. Kamata koja se naravno ne bi smatrala zelenaška. Ovde govorimo o 12% na mesečnom nivou. Tako da u tim teškim situacijama ljudi pristaju na sve i upravo ih zato zakonodavac i štiti na taj način što je dato pravo da se preko jednog legalnog i zakonitog sudskog postupka utvrdi da je taj ugovor zelenaški i on se onda proglašava ništavim. A ukoliko ne postoji ugovor? Pa to je onda jako teško dokazivo. Znate, u tim situacijama dolazi do kriznih situacija i dolazi nekad i do takozvanih krivičnih dela. Dolazi do prinude, dolazi do jako teških situacija koje mogu da dovedu i do tragičnog ishoda. Kroz zadnjih 90-ih smo puno svedočili takvim situacijama, a ono što će biti vama interesantno jeste da se često dešava obrnuti slučaj, a to je da strada lice koje je dalo novac, a ne lice koje je uzelo novac. I to sve pretpostavljamo iz jedne vrste neznanja. Iz jedne vrste neznanja, iz jedne vrste pokvarenosti, iz jedne vrste nesavesnog ponašanja, da su neki dobri ljudi izgubili živote zato što su pozajmljivali ogromne količine novca, a da se neko drznuo i zaključio da neće morati da vrati taj novac ako upravo, na primjer, ukloni tog svog zajmodavca. Takvih slučajeva je bilo puno.
S druge strane, ima situacije u kojima zajmodavci pribegavaju i lakim ili teškim telesnim povredama licima kojima su davali taj novac kako bi ih na taj način prinudili i izvršili pritisak njih da ozbiljno shvate tu životnu situaciju i da im taj novac vrate. Teške teme, nisam to tako očekivala, ali s obzirom na to da jeste nešto što nas okružuje, ali svakako jeste i nešto o čemu zaista ne znamo mnogo. U smislu, ne znamo kako se treba postaviti u određenoj situaciji i kako sačuvati upravo, eto, neka bude i život kada smo u takvoj situaciji. Jeste, a šta? Vi dolazite u neprijatnu situaciju kada vam neko traži zajam, a kažem sad, to više niko nema poverenja, ni u koga, ne verujem ja da će u današnje vreme neko tako lako uspeti da izdisvoje zajam i onda dolazi do toga da se rođena braća, nažalost, sude ili kumovi ili najbliži srodnici. Tako da svakako to je jedna vrlo, vrlo neprijatna situacija s kojima se advokati susreću svakodnevno. I naravno sud je prepun tih takvih parničnih postupaka koji se odnosi na zajam. Mislim, to se dešava čak i u legalnom poslovanju vezano za legalni zajam između dva fizička lica, a dešava se i, svedočili ste, puno sporova je bilo između banki i ovih korisnika kredita. Tako da jednostavno moramo da budemo svesni da je to život i da je to nešto što nas okružuje i to je jedna pojava koja je uvek postojala i uvek će i postojati. Ali da li mislite da je možda strogost banke, odnosno način na koji shvatamo kredit uzet od banke, razlog iz kog ljudi češće pribegavaju pozajmicama sa ulice, što bi se reklo, odnosno... Da, ma nije to strogost banke. Banka vam pre svega neće odobriti kredit ukoliko se ne obezbede. Dakle, to obezbeđenje, kako još nazivamo i kolateral, banka radi putem takozvanih menica, radi putem drugih vrsta založnog prava, kao što je zalog na pokretnim stvarima na automobilu ili zalog na nepokretnosti, odnosno nešto što je hipoteka. Banka nije stroga, nego je to jednostavno nešto što je zakonit posao i nešto što njima daje mandat i pravo da primenom zakonitih sredstava naplaćuju svoja potraživanja u situaciji kada ljudi na jedan nesavestan način ne poštuju taj ugovor i ne vraćaju te svoje anuitete i te rate ne izmiruju u roku. Najčešće tada dolazi do toga da banke šalju opomene. Negde je neko nepisano pravilo da se dva anuiteta tolerišu, dva meseca da kasnite. Nakon toga vi dolazite do toga da banka vrši raskid ugovora i pokreće naplatu tog potraživanja. Naplata tog potraživanja se vrši bilo direktno preko izvršnog postupka, to znači da se aktivira menica, odnosno vi praktično sa menicom imate pravo da direktno povučete novčana sredstva sa računa. Ukoliko u tom trenutku ne postoje novčana sredstva na računu da banka aktivira menicu, onda preko te menice pokreće izvršni postupak gde kod nadležnog sudskog izvršitelja počinje prinudnu naplatu. Tada lice koje, na primjer, smatra da je oštećeno ili da je to potraživanje pogrešno obračunato, ima pravo podnošenje prigovora. Kada vi podnesete taj prigovor u roku od 8 dana na taj zaključak javnog izvršitelja, odlazi taj predmet, se prekida u izvršnom postupku i odlazite na takozvani parnični postupak gde se onda taj predmet otvara i sud utvrđuje činjenice, a na osnovu predloženih dokaza da li je zaista to potraživanje zakonito, da li postoji zakoniti osnov i da li je obračunato na pravilan način. Onda se najčešće pribegava takozvanom ekonomsko-finansijskom veštačenju u okviru koga se detaljno utvrđuje koliki je iznos tog potraživanja pre nego što se donese finalna presuda. Jako zanimljivo i nekako deluje vrlo komplikovano, ali u stvari i nije. Jednostavno, mislim da samo treba da budemo upoznati sa nekim zakonskim regulativama kako bismo znali do koje granice imamo prava i na šta mi imamo pravo i šta je ono što se od nas traži ukoliko se nađemo u takvoj situaciji. Tako je, zato ja i preporučujem uvek ljudima da se informišu, da potraže stručnu pomoć, da potraže stručno lice jednoj i drugoj strani prilikom zaključenja takvih pravnih poslova. Mislim da je to stvarno neophodno. Upravo zato i jesmo tu i ja upravo iz tog razloga izuzetno volim da ugostim advokate kako bismo nekako u malo opuštenijoj atmosferi razgovarali o vrlo važnim pravnim stvarima. Ali ono što me sada zanima iz cele ove vaše priče jeste to kako komentarišete da se ljudi plaše angažovanja advokata. Bilo da je to zbog toga što možda nisu sigurni da će imati dovoljno sredstava da vašu pomoć plate, jer je to sasvim regularno, ili zbog toga što vas smatraju previše strogim.
A mislim da bi trebalo da bude potpuno suprotno. Pa da, i kod nas se konačno, da kažem, ta civilizacijska tekovina, a to je koristiti usluge advokata, koja advokatura kao profesija u nekim svojim raznim oblicima postoji od kad je ono čoveka. Tako da od kad postoji nama poznata civilizacija, postoji neki oblik advokature. Čak i govorimo o civilizacijama kao što je drevna Kina ili Vavilonija i tako dalje. Od uvek je postao neko ko se bavio takvom vrstom posla. Ljudi se često ne odlučuju za angažovanje advokata zbog toga što misle da je to nešto pretarano skupo. To je nešto, ljudi treba da znaju prvo da advokat ima mogućnost zakonitu da i ne naplati svoju uslugu odmah, nego može sa svojim klijentom da napravi sporazum i ugovor da tu svoju uslugu naplati tek po završetku posla. Advokat će se odlučiti za to onda kada napravi procenu da je to potraživanje naplativo. Ako vi imate lice koje nema imovinu, koje nema zaposlenje, koje nema pokretne ili nepokretne stvari, pa niko, pa čak ni advokat se neće usuditi da čeka naplatu svojih usluga, nego će onda tražiti naplatu svojih usluga po preduzetoj radnji. Dakle, poslali smo opomenu, ta opomena ima neku svoju vrednost, onda napisali smo tužbu, ta tužba ima neku svoju vrednost. Odlazak na sud ima neku svoju vrednost i onda se u tim situacijama naplaćuje po preduzetoj radnji, a ono što stranke treba da znaju je da sav taj novac koji ste davali advokatu, vi imate pravo da potražujete od suprotne strane, tako da ideja da vas advokat na kraju ne košta ni jedan jedini dinar, nego da to sve plaća suprotna, odnosno nesavesna strana. Tako je. Tako da, vrlo zanimljiva stvar. Uvijek bih preporučio da potražite stručnu pomoć, nemojte da izbjegavate pomoć stručnjaka, kao što ćete otići kod sveštenika, kao što ćete otići kod lekara, kad vam je ta pomoć neophodna, tako preporučujem i da odete kod nekog od mojih kolega kada vam potreba pravna pomoć. A svima nam je potrebna pravna pomoć i sad ja ne znam da li... Pre ili kasnije. Ja ne znam da li je stvar, da li treba da nas raduje što ima dobrih advokata koji mogu da nam pomognu ili ipak treba da... A treba da vas raduje što postoje advokati iz dva razloga. Prvi razlog je što vam pomažu u rešavanju vaših svakodnevnih problema kada niko drugi ne može da vam pomogne, a druga sfera je to ono što ljudi moraju da znaju, jeste da je advokatura ustavna kategorija. Dakle, Ustav štiti položaj advokata i advokaturu kao samostalno i nezavisno pružanje pravne pomoći, kako mi to zovemo. Zašto je to važno? Pa to je upravo važno od državne represije. U modernom svetu od državne represije i represije državnog aparata jedina brana između fizičkih i pravnih lica, odnosno privatno-pravnih lica i pojedinaca, jeste advokat. Ako država krene na vas u nekom sporu, jedini koji može da vam pomogne tu je upravo advokat. To se dešava i u situacijama kada neko lice bude lišeno slobode, a možda je nevino. Tada jedini koji može da vam pomogne jeste advokat i jedini koji ima pravo po zakonu, što ljudi treba da znaju, da vas neograničeno i nesmetano posećuje u zatvoru, kad to niko drugi ne može, to je upravo advokat. U tim situacijama nemate nikog bližeg. Upravo tako, a koliko se u tim situacijama rađaju, da ne kažem emocije, da ne zvuči, ali koliko se rađa neki specijalan odnos i specijalna povezanost između advokata i između... Dešava se, naročito ako je to dugi vremenski period koji provodite u rešavanju problema u borbi sa nekim pojedincem. Naravno da se između advokata i klijenata, naročito kad se završi taj predmet, mogu razviti jako lepa prijateljstva koja su za života. I to se, pretpostavljam, često i dešava? Dešava se, da. Dakle, to je poseban odnos poverenja, tako da. Dešava se i naravno da se advokati i klijenti posvađaju i raziđu. Dobro, iz mnogih razloga i mnogih motiva. Ali da li mislite da je to ispravno? U smislu, mislim da je ne, lakše? Ne, advokat je dužan da zadrži ugled, da zadrži nivo, da zadrži poštovanje. Uvijek ima mogućnost da raskine punomoći i da ne sarađuje više s tim licem, naročito ukoliko to lice ne sluša advokata, ne poštuje advokata, ne izmiruje svoje financijske obaveze u skladu sa dogovorom. Advokat ima pravo da u tim slučajevima, uz poštovanje jednog otkaznog roka, a to znači da ne smete u nevreme da ostavite klijenta, ali imate otkazni rok od 30 dana kada mu saopštite da više nećete biti njegov advokat. I upravo taj rok od 30 dana njemu zakonodavac dozvoljava da to lice pronađe drugu pravnu pomoć. Da, naravno da niko ne ostane u bezizlaznoj situaciji. Da, pretpostavila sam da se to može dešavati, ali nisam znala koji su tačni razlozi raskidanja punomoćja. Može biti i sa jedne, ali i sa druge strane neki vid nezadovoljstva. Da, raskid punomoćja od strane klijenta je kada on postane nerealan.
Ta priča da je advokat bio loš i to su priče klijenata. Retko kad je advokat loš. Sve te kolege ne bi ni postale to što jesu, da nisu savjesni i pošteni ljudi. Jednostavno, klijenti u nekom trenutku izgube strpljenje ili izgube kontakt sa realnošću i imaju neka neočekivana i prevelika očekivanja i onda šta se dešava? Raskinu punomoć i odu kod drugog advokata koji će im opet pružiti istu takvu pomoć. Tako da, najčešće je to razlog raskida. Hvala vam puno što ste bili gost Ranog jutra. Hvala vam. Hvala vam što ste uvek raspoloženi da dođete i da, kao što sam i rekla, u ovako opuštenoj atmosferi govorimo o jako važnim stvarima. I nadam se da su i naši gledalci svesni važnosti ovih stvari o kojima govorimo i da se svako od nas pre ili kasnije može naći u nekoj od ovih situacija koje smo pomenuli. Da, naravno. Postoje, hvala vam što ste me pozvali. Uvek mi je zadovoljstvo da dođem. Postoje situacije, to ljudi treba znaju, kada zovete advokata i zbog lepih stvari u životu, ne samo kad je problem. Lepa stvar je, na primjer, kada osnivate firmu ili započinjete biznis pa vam je potrebno pravno savjetovanje, a lepa stvar je kada kupujete neku nekretninu. To posebno savjetujem tada da se advokat angažuje kako ne biste kupili nešto što posle može da vam stvara pravne sporove. Hvala vam još jednom. Hvala vam.